Evo nas u poslednjem svetioniku za ovu 2021. godinu i u poslednjoj epizodi ove godine imamo kao gosta lice sa Poternice. A lice sa Poternice je moja koleginica Isidora Kovačević, novinarka iz Šapca. Isidora, kako se desilo to da si ti završila na Poternici u svom gradu Šapcu? Pa ja mislim da će to nadležne institucije da nam odgovore. Ono što ja mogu da kažem, to jeste pretpostavka, odnosno sumnja. A sumnja je na to da sam izveštavala šta se dešavalo na blokadi mosta u Šapcu 27. novembra, da sam vrlo otvoreno pisala imena, prezimena i funkcije ljudi koji su bagerom, čekićima, motkama, šipkama tukli građane Šapca koji su blokirali most. To su visoki funkcioneri Srpske napredne stranke i ja sam vrlo otvoreno o njima pisala i pričala. I mislim da je to negde razlog zbog kog sam ja završila na Poternici po celom gradu. E sad, zašto i dalje mislim da su oni i zašto tvrdim da jesu? Zato što sam nakon tih svih pisanja dobila informaciju od zajedničkih poznanika da oni žele da mi se osvete na neki način. I mislim da je ova Poternica zapravo njihov vid osvete koju su želeli da mi vrate. Znači, iz njihove perspektive ti si zaslužila da se nađeš na Poternici, ili tako? Pa ja nisam sigurna da li oni smatraju da sam ja zaslužila ili nisam. Da li su oni mislili da će to biti dobra šala ili ne znam nija šta. Ja sam na toj Poternici, pa ja sam zajedno sa maloletnikom i advokatom, što je zaista zastrašujuće. Uz obećanu nagradu se tražimo. Svakako, oni imaju već duži vremenski period, već nekoliko godina i sa mnom, ali i sa podrinskim novinama, gde sam ja glavna i odgovorna urednica trenutno, imaju veliki problem zato što mi nismo neko ko će da čita pitanja koja nam oni daju, nismo neko ko će da piše ono što oni smatraju da treba. Zaista radimo svoj posao onako kako bi trebalo, vrlo profesionalno, odgovorno i trudimo se da naše građane izvestimo, sugrađane o svemu što se stvarno dešava. Bez obzira da li je to vlast, opozicija, da li je Srpska napredna stranka, Nebojša Zelenović ili bilo ko drugi, mi nemamo problem sa tim da postavimo pitanje. A to naravno Srpskoj naprednoj stranci smetalo je dok su bili opozicija, a smeta im sada i kada su vlast u gradu Šapcu. E sad da se vratimo na grad Šabac. On je do ovih izbora bio jedan od retkih, uslovno rečeno, gradova slobodnih u kojima na vlasti nije bila Srpska napredna stranka. I izgleda da je bio važan partijski zadatak i cilj da i Šabac mora da padne. I to se i desilo na kraju. I evo, pošto si ti u istom tom poslu bila i onda i sada, šta se to desilo i kako izgledala ta promena u Šapcu od kad je došla nova vlast? I kako izgledalo ranije? Pa prva stvar, ja moram da kažem da su izbori trajali nekoliko meseci u Šapcu. Dakle, mi smo konstantno imali pritisak u Šapcu od strane određene organizacije koja se bavi nekim nelegalnim možda i radnjama i svim ostalim. Mi smo pratili dešavanja, upadali smo čak i u štabove gde su oni sedeli, članovi Srpske napredne stranke sedeli, skupljali glasove. Također, našli smo i prostoriju u koju su ljudi nakon glasanja ulazili, veći broj ljudi iz koje su kasnije izlazili i ta prostorija se zaključavala. Znači, postojala je grupa koja je usmeravala ljude ka tom lokalu, postojala je grupa koja je tu dočekivala njih, postojala je grupa koja ih je dalje upućivala gde da idu. Tako da mi smo ukazivali konstantno na probleme koji se dešavaju na terenu i na te nelegalne radnje koje se dešavaju na terenu tokom izbora. Izbori su poništavani dva puta u Šapcu, ali još uvek Ustavni sud nije doneo konačnu odluku da li se izbori poništavaju na svih 100 mesta. Evo, prošlo je skoro dve godine od tada. Imali smo situaciju da ista ova grupa koja je pravila nerede na blokadi mosta tog 27. novembra je presretala automobile u kojima se nalazio izborni materijal. Odnosno, kada su sa biračkih mesta u drugom krugu izbora, to je na prvim ponovljenim izborima zapravo, kada su odvozili u gradsku izbornu komisiju materijal, ti ljudi su njih presretali. Postoje snimci, znači ti isti ljudi koji su tukli ljude na Šabačkom mostu su presretali i članove gradske izborne komisije, odnosno izborne komisije na biračkom mestu. Ti isti ljudi su nakon drugih ponovljenih izbora opkolili gradsku upravu grada Šapca.
upali u zgradu gradske uprave grada Šapca. Između ostalog i sadašnji gradonačelnik Aleksandar Pajić je bio među njima. Zabranili su izlazak članovima gradske izborne komisije iz zgrade. Na kraju su nekako uspeli ženski članovi gradske izborne komisije da se izvuku iz te zgrade, ali predsednik GIK-a je ostao. Njegova žena je tu noć prijavila nestanak supruga zato što se nije pojavio kod kuće. On je dalje bio u zgradi, u kancelariji, čekalo se da da potpis da Srpska napredna stranka ima većinu u GIK-u. Tako da, ceo taj izborni proces je bio vrlo nelegalan, neregularan. Dosta ljudi koji već imaju dosije iza sebe je učestvovalo u tom nekom zastrašivanju i građana, izborne komisije i novinara. U krajnjem slučaju, mi smo imali napad na kolegu snimatelja i mene sa televizije Šabac, tada sam radila na televiziji Šabac, kada smo prišli kući u kojoj su zvali sve ljude sa spiska da izađu na glasanje i ostalo, nas su tada i napali. Fizički su krenuli da nasrnuli na mog kolegu snimatelja. Tako da, ceo taj izborni proces je prošao tako nekako u vidu zastrašivanja, u vidu te žučne borbe da moraju da dođu na vlast. Znači, to je bilo jasno. Oni su morali da preuzmu vlast u Šapcu po svaku cenu. Ne zanima ih da li će neko možda i nastradati u celom tom procesu. A dobro, evo sad iz ove perspektive, zašto je bilo važno, znači često mi govorimo o tome da je Srpska napredna stranka uspela da zarobi državu. Zašto ti misliš da je bilo važno da se zarobi i Šabac? Šabac je odolevao tad toliko godina koliko jeste 8. I Šapca je kretala uvek ta neka revolucija. Šapčani su vrlo specifični ljudi i ne trpe nepravdu. To je nešto neverovatno i to tek sada možemo da vidimo koliko stvarno imamo, koliko se daleko čuje glas Šapčana. Šabac je imao slobodne medije. Šabac je davao, grad Šabac iz budžeta grada Šapca je davano svim medijima, bez obzira na način na koji izveštavaju, lokalnim medijima je davao novac da nastave sa svojim radom na projektima za sufinansiranje medija. Dakle, u Šapcu je sve bilo transparentno. Vi ste mogli da tražite izjave iz institucija da ih dobijete, od gradonačelnika da dobijete, mogli ste da tražite podatke, ne znam. Sve je bilo prilično transparentno. I nije postojao način da se možda neki novac negde drugde uloži ili tako nešto. I mislim da je bilo važno da se Šabac osvoji kako se više ne bi toliko daleko čuo možda glas slobode i kako se možda ne bi ohrabrili drugi gradovi da ipak mogu da budu slobodni i da budu poput Šapca, da može da se živi bolje, da grad može da se zaista razvija. Mi smo imali tu situaciju da se u Šapcu za 15 dana asfaltira čak po 10 ulica, što je zaista zadivljujuća brojka. Šabac je u jednom trenutku dobio i Sava park i izlaz na Savu i još jedan trg u parku, dečije igralište novo u parku. Dakle, Šabac se razvijao. A to nije dobro, zato što mislim da se sve sada radi i o financijama i o tom demonstriranju moći. Važno je da sve u Srbiji očigledno bude centralizovano, da sav novac i sve ide direktno u Beograd i da Beograd dalje raspolaže kako on želi, ne zanimajući se za život van Beograda i u centralnoj Srbiji. Malo si pomenula to, ali sad te pitam kao novinara. Znači, tvoj novinarski rad pre i tvoj novinarski sada, kako izgleda? Gde je ta razlika? Razlika je samo u želji. Iz prostog razloga što želim da dokažem da sve ono što su pričali i obećavali, sve ono što su govorili ružno za mene, moju porodicu, moje novine, da to nije istina. Želim da pokažem da ništa od obećanja nisu ispunili i želim da pokažem koliko zapravo koliko je zapravo grad Šabac postao netransparentan. Da mi više ne znamo gde novac odlazi. Slučajno sam došla do nekog
do neke javne nabavke gde grad Šabac traži putničko vozilo za 5 miliona dinara. Dakle, to su velike pare za jedno putničko vozilo za gradsku upravu. Dakle, postoji dosta tih nekih nelogičnih radnji koji su oni uradili. Ukinuli su direktno odlučivanje, što je predstavljalo da novac od poreza na imovinu se vraća u mesnu zajednicu, a mesna zajednica u svojoj mesnoj zajednici taj novac ulaže, rekonstruiše školu, dom kulture, pravi crkvu, može da radi šta god hoće sa tim novcem. Mi sada nemamo povraćaj, evo već drugu godinu, nemamo povraćaj novca u mesne zajednice i samim tim mesne zajednice nemaju novca, sredstava da rade te projekte kako bi grad nastavio da se razvija, kako bi dobio i klupe, kako bi možda i seoske mesne zajednice dobile crkvu, dobile, ne znam, dom kulture i ostalo. Tako da, moje izveštavanje je ostalo isto u tom smislu. Ja ću i dalje da radim svoj posao, da informišem svoje sugrađane o tome šta se dešava u gradu. I dalje ću da postavljam pitanje, i dalje ću da tražim odgovore, samo što ovog puta odgovore možda neću dobiti. Aha, pa to je onako moja poenta bila u stvari dostupnost tih javnih funkcionera koji su zaposlenici i koje zapravo mi plaćamo. Kakva je? Sa njima je ista kao i pre. To je nešto neverovatno. Oni dok su bili opozicija, dobijali su pozive i od tada televizije Šabac, i od podrivskih novina da daju izjavu, da se pojave, da kažu svoje mišljenje, svoje viđenje. Međutim, nikada nisu odgovorili ni na jedan dopis, ni na jedan zahtev, ni na jedan mail. Sada se dešava situacija da su na čelu grada, da su na vlasti u Šapcu i da i dalje ne žele da odgovaraju na mailove, ne žele da daju recimo intervju za podrivske novine, ne bi ja mislim nikada dali, da pošaljemo mail. Dakle, možemo samo da dođemo da ispratimo teren, gradonačelnik otvara niskonaponsku mrežu u nekom selu, sadi 10 stabala drveća. Znači, mi možemo da dođemo da ispratimo teren na koji nas oni pozovu. Ili što smo skoro imali odlazak zamenika gradonačelnika i šefa kabineta peške na posao, mislim, kao vrstu događaja. Tako da mi za te događaje dobijamo pozive, tu možemo da dođemo, da pitamo, a sad da li ćemo dobiti odgovor, to je već diskutabilno. Možda ljudi ne znaju, ali Šabac je bio jedan od retkih gradova u Srbiji gde je transparentnost bila zaista podignuta na jedan dosta visok nivo, gde su, to si malo prepomenula, sami ljudi iz mesnih zajednica odlučivali u šta će biti uložen novac kojim se vraća. Ja se toga prosto sećam, ne znam, ima u ponudi nekoliko stvari i onda oni... I onda građani izađu i glasaju za predlog koji su predložili. Možda oni, možda mesna zajednica, ali dakle mesna zajednica i ljudi u toj mesnoj zajednici odlučuju gde žele da bude utrošen novac. Znači, smanjila se transparentnost i kada su u pitanju neposredno građani. E, dobro, znači ti si radila svoj novinarski posao i onda i sada isto. Razlika je u tome što si, evo, tako smo i počeli ovu emisiju, završila na Poternici. Kakav je to osjećaj kad ti, si u stvari ti videli ili su ti javili da si dosta popularna po gradu i da može svuda svako da te vidi? Mene je zapravo probudio poziv i samo sam čula Isidora, zašto spavaš, tvoja fotografija je po celom gradu. Ja sam postala šokirana zapravo. Nisam znala nikako da reagujem, ni kakva moja fotografija, ni zašto, šta ću ja u gradu. Počela sam da razmišljam o svemu jer ipak ja sam iz sna se probudila sa tom vešću. I sišla sam dole u kući i videla sam poster. Moja mama je pokupila negde na ulici, donela kući. Ja sam gledala onaj poster i prosto ne mogu da verujem. Nisam sigurna da li još uvek sanjam ili se to stvarno dešava. Pogledala sam kroz prozor, videla sam da je na parkingu, prvo na parking mestima, na ulici, na autima, svuda se nalazi ta Poternica. Onda sam otvorila telefon i videla sam milion jednu fotografiju iz cijelog grada. Dakle, to je bilo od autobuske stanice do stare robne kuće, od starog grada do Kamička, do vojske. Dakle, ceo centralni deo grada je bio preplavljen tim Poternicama. I meni je i jeste pozdilo, to je ono što sam pričala ovih dana, meni je stvarno jako pozdilo u nekom momentu jer sam pokušavala da kontrolišem i svoje emocije i emocije porodice. Na kraju sam prvo završila u hitnoj, a onda zvala i policiju koja me dalje uputila da se javim u policijsku upravu, da se javim inspektoru
i da dam svoju izjavu. Pa dobro, šta je bila reakcija? Ajde, ono, znam da tvoj otac u ovoj branši takođe, ali šta je bila reakcija? To je porodica, kao kad su ti rekli kao dobro, dete, možda treba da prikočiš ili ne, naprotiv. Pa nisam uopšte dobila ni od koga, ni od poznanika, ni od porodice poruku da bih možda trebalo da se smirim, da bih trebalo možda da prestanem da pričam, toliko pišem. I zato i kažem, zahvalna sam na svoj toj podršci koju dobijam. Zato što svi koji su mi se javili, svi su me ohrabrivali da ja nastavim da radim svoj posao kao što sam ga radila do sada, da ne odustajem i da nemam razloga da se plašim zato što ceo grad stoji iza mene. I da će oni uvek biti tu da mi pruže i podršku i pomoć koja god da mi je potrebna. Pa je li osjećaš to, tu podršku? Mislim da malo prije kad si došla iz Šapca pa sad pitanje da se plaši ili ne, pa kažeš sad se ne plašim. Zaista se osjeća ta podrška, jel? Naravno, mislim, meni je i dalje ugrožena bezbednost. Ja se i dalje negde brinem za svoju bezbednost ili bezbednost svoje porodice i zbog toga očekujem da institucije rade. Ali sa druge strane, ja se toliko osjećam nekako dobro u svojoj koži, osjećam se ponosno i osjećam da mogu da izađem na ulicu u podignute glave zato što veliki broj Šapčana stoji iza mene, stoji pored mene, stoji sa mnom u ovoj borbi. Išao je veliki broj Šapčana i skidao čak te postere iz grada. Mnogi dele objave koje se pojavljuju i u medijima i na društvenim mrežama. Tako da podrška je ogromna i ceo grad priča o tome i ceo grad priča o tome da će uvek zaštititi i mene, i Veljka, i Aleksandra i da ne žele da se više ikome ovo ponovi. A dobro, kako objašnjavaš da, uprkos tome što ti imaš toliku podršku, da ta grupa ljudi je uspela da ulovi, da zarobi Šabac? Koji su to, koje instrumente ti prepoznaješ u tome, kako to oni rade? Pa sad, ne znam ni kako bih to objasnila. Ide se konstantno na zastrašivanje. Dakle, to je instrument kojim se radi. Zastrašivanje. Pronaći će vam nešto u katastru, pronaći će vam nešto u biografiji, u dosijeu možda ako imate, da niste platili kaznu ili bilo šta drugo. Dakle, ide se na tu vrstu zastrašivanja da to može da postane i još gore. Ukoliko se ne uradi po onome kako oni kažu. Ukoliko, sećam se da je za vreme izbora bila priča da ukoliko ne budu osvojili vlast u Šapcu, ljudi koji su zaposleni u državnim preduzećima će dobiti otkaz zato što nisu uspeli da skupe dovoljan broj glasova. Dakle, konstantno se ide na to zastrašivanje i konstantno se ide na to, ne znam nikako, uslovljavanje zarad posla. Dakle, imali smo sada situaciju da, to sada želim i da gradskoj upravi postavim pitanje, da li je istina da ljudi koji su odbili da lepe ove poternice po gradu, odnosno članovi Srpske napredne stranke zaposleni u javnim preduzećima i u gradskoj upravi, da njima neće biti produžen zapravo ugovor sada o radu, zato što su odbili da lepe ovakve poternice po Šapcu. Dakle, konstantno postoji to zastrašivanje poslom, zastrašivanje time šta posedujete, šta gajite, da li je to duvan, to može da bude i nelegalno, isto kao što može da bude i legalno. Tako da konstantno idu na zastrašivanje, na ucenjivanje i to je način kako zapravo su došli u Šapcu na vlast. A dobro, daj onda neki recept kako odoleti, pošto si to očigledno ti uspela da uradiš, odoleti tome. Pa ja stvarno nemam recept. Ja ne bojim se toga da ostanem bez posla zato što ni ne zavisim ni od koga. Ja sam gledala ceo život da nađem više poslova da radim. Nisam se plašila ni da radim ni kao trgovac u nekom trenutku. Dakle, ja stvarno se ne bojim, naći ću posao. Ako treba, čistit ću ulicu. U krajnjem slučaju naći ću posao. Tako da mislim da treba da svi shvatimo da je sve u našim rukama. Da ukoliko smo mi složni, apsolutno ne može niko da nam uradi ništa. Ne može da se desi da nas više iko ucenjuje. Dakle, mi moramo sami da se izborimo i za sebe i za svoje društvo i za svoju okolinu da bude zdrava pre svega. Da bude mentalno zdrava. Mislim, važno je održavati tu neku mentalnu higijenu.
Ali najvažnije je da ljudi imaju svoj stav i da su sigurni u sebe. Bez obzira, možda neće dobiti taj posao u gradskoj upravi, ali to biće posao negde drugde. Bolje, možda će biti i bolja plata, jer kada se jedna vrata zatvore, mislim, druga se otvaraju i uvek je ta neka druga ponuda možda i bolja od ove prve koju smo mi očekivali, koju smo se nadali. I mislim da je zaista i neumesno više govoriti da zbog posla vi dozvoljavate da se prodaje vaša zemlja, vaša voda, vaš vazduh, da se crta meta na čelu mladim ljudima, jer mi smo sada svi ugroženi i zbog tog posla sutra i vi možete se naći kao meta i možete se naći na poternici, na banderi. Zbog toga je jako važno da shvatimo da smo svi zajedno u ovoj borbi za neko dostojanstvo, jer bar minimum dostojanstva nam trenutno fali, a sve dolazi od toga, od tog shvatanja da zapravo ako imamo svoj stav, niko ne može uticati, niti nas povrediti, niti nas osiromašiti. Dovoljno smo već i siromašni i kulturno i finansijski. Dakle, samo možemo biti bolji. Pre svega, kada smo bolji ljudi, mnogo više mogućnosti je pred nama i mnogo više se nekih vrata otvara. Čuli ste Isidorine reči za kraj ove godine i kraj ovog podcasta. Biti na poternici može biti lekovito i pročišćujuće.